Pa šta ćemo mešat, ne vidiš? Da jedemo ni sve. To on je. Ovaj mene je. Uđe ja da očistim pojilicu ovdje. Evo i opet. Pa mora, bre, u neko od njih, ti najbolj tiči. Beži, bre, odatle, Đedvule, hoćeš da te rokne glavo, pa si posle kriv bik. Sačuvaj, Bože. Pa su bikovi. Vidiš ti ovo BMW ti sunce. Krave nisu smele da se uvedu, to nisu bi su bili. Uvedeno je, vidiš,